Znači, da otvorim prozor. Da. Evo, sad ćemo da otvorimo prozor. Tu? Evo, ponovo prozor. U svet. Sad malo spustiš do... Opa, nismo imaš najviše. A glupo je, popušao sam pola cigare. A ništa, onda vrati nazad. Gore, gore, još jedan prozor. Još jedan prozor. Volim te, evo mi kačiš tu. Ma, skoti ga. Evo ga. Samo na play. Da, ja, šta mi kad... To je to i izvolite, eto. Da, ne, nemoj kačiš tu, ono. Idemo, pa nismo mi ovi ni... Ni stali, ni... Ni stali ovi. Kako da stanemo? Znači, ta naša demetropolizacija umetnosti je ključna stvar kojom se bavi. To je i edukacija i mladih i starijih sredine u kojoj živimo da nešto promeni. Da ne bude sve klasično. I naravno promovisanje vašeg mesta. Naravno. Da se čuje. Pa izložbu kad smo nosili svuda, izložba iz Bavaništa. Da. Gde je to? Pa nađite na karti. Pravac ovaj... Da. Od Beograda, Pančestera, ali ne Kovin, nego ovaj... Malo pre. Malo pre stanoš. Malo. Dobro je, ako ideš iz Smedreva, prođeš. Da. Ali pored Kovina prođeš i tu si. Evo, polako, ovako, skoro sat i po ovo naše druženje privodimo kraju. Momci, šta da vam kažem, vidimo se onda... I čujemo u Bavaništu. Jeste. Mi moramo da idemo dalje da radimo. Da. Jer sad su već, nisu više ni sati, nego na minuti... Vreme curi. Curi, da. Vreme curi, treba se spremiti za subotu. Znači, ukoliko onako zvanično ovo počinje? U 15 časova zvanično počinje, tako da publika bi bilo zgodno da je tu od pola tri, 15 do tri, da festival može da počne. Znači, Đure, šta kažeš ti ovaj na... Ja sam tamo još prepodne. Ti ne ideš ovaj, ne mrdeš iz... On ponese svoje ćebe i lepo tamo spava i... Dovoljno, dovoljno za... Pa i ovi ljudi što mi pomažu sad i što rade tamo, oni kažu, a slušaj, sledeće godine lepo ovde da napraviš dve sobe da mi ni ne idemo kući, jer ovo nema smisla više. Oni su ostali da rade tamo. Momci, ej, hvala vam... Nada, puno pozdrav od Džeki gostima iz Dubaja. Pozdrav i za tebe, Nado. Nada je u Dubaju bila ovde, pa je otišla tamo kod dece. Hvala vam što ste bili večeras sa nama. Pozdravljam vas, naša dežurna ekipa, Meda, naši gosti, Raša, Đura, moja malenkosta. Hvala tebi na maloj pomoći. I devojčica, ovaj, naša na... Velika je stvar promovisati bluz u Srbiji. Čestitam i pozdravljam vas. Kaže Kris, naš drugar sa Balkan, sa Floride. Eto, malo trudio. Ovi ljudi se trude. I svi se na neki način trudimo da čuju ovoj, da. Eto, tako nešto živi u ovoj zemlji. Ovoj. Jeste, i, da. Novom... I takva vrsta muzike koja nije baš previše... Nije komercijalna. Nije komercijalna, nije toliko rasprostavljena. Mada ima dosta klubova, ne može se reći da se to ne... Ne sluša ovde, ali je mali deo publike koja to prati, tako da... E, pozdrav Moniki u Slovačkoj, ne, pozdrav i našem drugaru Dej Lakiću, pozdrav Tomiću na Floridi. I šta vam kažem, budite pozdravljeni, vidimo se i čujemo u Bavaništu, a posle toga dolazi jedan veliki vikend... i 19. motoskupa Kojata u Ponedeljak radimo sa Kojatima. Ćao još jedan put, bilo je zadovoljstvo družiti se sa vama. Evo, 15 minuta do 23 sata, bar kod nas ovde u Delti, ili od Tamisa po južno-banatskom vremenu. Evo, malo muzikice iz studija. Moramo i mi da vodimo računa. Da ne ugrožavate komšiju. Ne, nego da nam ne bi ovi iz ovog, kako je, Sakoja, naplatili kiltu. Sakoja. I Sakola. Dođu ovi iz Sakola na magarcu, pa to je onda...